Ubili su Vladimira Cvijana, najboljeg studenta na pravnom fakultetu te godine kada je završio. Bio je izuzetno inteligentan, rečit, pošten, dobar, fenomenalan. Bio je savjetnik Borisa Tadića. Ha, a se tu baš nije videlo da vredi takvom čoveku biti savjetnik. Pošao je kod Aleksandra Vučića. Bio je njegov predsednik, potpredsednik. Aleksandar ga je Vučić predstavio kao najboljeg pravnika, boljeg čak i od njega. Cvijan je lako ušao u sve pore napredne stranke. Svojom sposobnošću i vrlo bliskim odnosima sa Aleksandrom Vučićem, obezbedio je da postane njegov dvojnik. U smislu da ode tamo gde treba da se uzmu pare. To su bili ljudi koji imaju mnogo para i malo putera na glavi. Neke sudske presude koje im sprečavaju da dođu u Srbiju. Morali su da plate reket. Platili su oni, a Cvijan je donosio pare. Mnogo para. A znate šta se događa sa onim koji se igra sa medom? Uvek mu nešto meda ostane na prstima. Tako i Cvijanu od mnogo para ostalo dovoljno. Vremenom, kako je to trajalo i trajalo, on je počeo da širi posao za vlast koja je došla sa naprednom strankom. Za vlast koju je oličavao Aleksandar Vučić, koju oličava i danas Aleksandar Vučić. Cvijan je kompletnu balkansku mafiju usmerio prema Beogradu. Ovde, gospodo, mogu da se peru pare bez problema. Mi nosimo pare gde treba, vratimo ih do Saudijske Arabije. Ništa ne morate da brine. Tu će Vladimir Cvijan sve da vam uradi. On je pametan i pošten i dobar. Sve će da uradi što treba za tu balkansku mafiju. I tako je to trajalo. A onda je Vladimir Cvijan shvatio da je pametniji od Aleksandra Vučića. Rešio je da se osamostali. Počeo da govori protiv njega. S pravom, s razlogom. On je sve znao grehove Aleksandra Vučića. Onda je naravno potražio pomoć Amerikanaca. Ovde u Evropi, ovde u Srbiji, ne može ništa da se uradi bez pomoći State Departmenta, njihove službe, ili bar CIA, koja je na nižem rangu. Podstaknut njihovim ohrabrenjima, samo hrabro momče, osnovao je republikansku stranku. Republikanci, kad stoji za vas, to su oni američki republikanci, žestoki nacionalisti, borci za pravdu i slobodu. Cvijan im je obećao informacije o balkanskoj mafiji. To je naravno za interes Lodeju. A, evo čoveka koji će da propeva. Mi ćemo mu obećati zaštitu. Možda ćemo mu obećati da će postati veliki vođa posle vođe. Cvijan je verovao Amerikancima. Zaboravio što je rekao Henry Kissinger. Opasno je biti američki neprijatelj, ali je još opasnije biti američki prijatelj. Ponudio je podatke o mafiji, a mafija je to znao. A tamo nije dobio ni azil, ni potporu da osvoji vlast u Srbiji. Aleksandar Vučić je dovoljno dobar Amerikancima. On radi oni što žele. Cvijan to nije shvatio. Svi igraju na starog, iskusnog lisa, a ne na mladog čoveka koji samo laje. Kada je došao u Srbiju, svi oni koji su znali da je on opasno za njih, rešili su da ga ubiju. Nije morao Aleksandar Vučić da naređuje. Mogao je samo da okrene glavu. Vladimira Cvijana nisu bacili živog u reku. Udavili su ga u kadi. Verovatno je bio opijen nekim opijatom, da se neba trga. Voda u plućima govori da se udavio u slatkoj vodi. Ali ne znamo da li je to makička voda, savska, prečišćena ili prljava voda Save. Vladimir Cvijan je ubijen zato što je bio inteligentan, bio je pametan, ali nije bio mudar. Pustili su ga niz vodu svi oni koji su mu obećavali podršku. Čak i oni za koje je mislio da ga vole.